Zdravo dragi moji, dobro mi došli na kanal Bilja Sibir. Današnja tema je u stvari posvećena prethodnoj temi koja se zove posao od kuće, prednosti i mane, pošto mi je puno vas poslalo zaista dosta pitanja vezano na tu temu. Ja sam onako stvarno krenula strpljivo i lepo da vam svima odgovaram, međutim toga sada ima sve više. Vidim da je dosta sličnih pitanja i ja onda reših da je možda bolje da napravim još jedan video, da vam dam nekako odgovore na ta najčešća pitanja i mislim da skratim i sebi i vama deo recimo posla i da vi svi dobijete što širu informaciju. Možda ja nisam bila dovoljno opširna u prethodnom videu, ne znam. Ali zato puno vas me pitalo za pol i godine vezano za ovaj posao, zatim pitali ste me koliko vremena treba da se to radi nedeljno, mesečno, dnevno, pitali ste me o visini zarade, kolika mi je zarada, pa kako ja to radim, kako izgleda moja rutina i tako, da li se mora biti u Srbiji ili ne mora i tako, baš dosta pitanja ste postavljali i ja onda ipak reših da vama snimim video i da vam u što kraćim crtama opet dam neku širu sliku ovoga, pa koga zanima, onda neka me slobodno kontaktira, dalje ću naravno objasniti. Znači, video je posvećen svima vama koji želite da se bavite ovim čime se bavim ja, koji volite zdrav i aktivan život, volite da pomažete drugima, volite da prenosite neke lepe i korisne informacije, a pritom i da zaradite. Znači, tim ljudima je posvećen video, vi ste dobrodošli, ostanite do kraja sa mnom, mislim da ću vam dati lepe i korisne informacije koje će vam značiti, ako ne za ovo što ja radim, možda za neki drugi vid posla kojim se vi bavite. Kada je u pitanju pol i godine, da bi postali konsultant, ovo što ja radim nema veze stvarno sa polom, dobrodošli su i muškarci i žene, jedino postoji ograničenje za godine, znači morate biti punoletni da biste bili konsultant kompanije. Postoji prednost po meni i za mlade i za starije kada se priključe ovom poslu i sad ću vam objasniti zašto. Recimo, to nisam rekla u prošlom videu i sad stvarno imam priliku da vam objasnim. Kada su u pitanju mlade osobe, znači momci i devojke koji su studenti ili tek ste završili fakultet, niste još našli posao u branši u kojoj vi želite, ovo je stvarno odličan posao da vam dođe kao dodatni prihod. Moj prvi prihod, posle ću ja pričati o prihodima, ali stvarno bio je negde, ne znam, 120-130 eura, što je sjajno za svakog studenta, ja mislim. Mislim, pored prihoda kog ćete vi imati, vi prvo učite o sebi, o zdravlju, učite o tome kako da komunicirate sa drugima, upoznajete druge ljude, idete stvarno na razne edukacije, možete da putujete, ovo može biti karta za bilo gde u svetu, znači prosto ljudi odu gde nisu ni znali da će moći da odu na drugi kraj sveta, oni uz pomoć ovog posla odu. Tako da postoji puno prednosti kada je čovjek mlad, kako ovo može da iskoristi zaista lepo u svoju korist, bez da se sad opredeli da mu to bude sada glavni posao. O tom potom, kome se svidi, naravno da može da se opredeli da mu to postane glavni posao, to je uvek dobrodošao. Kada su u pitanju stariji ljudi, sad to pogotovo, imam dosta žena gde sam primetila da sam im okrenula život naopačke i baš mi je drago. Pobegle su iz rutine koja ih je bukvalno samlela i nekako su se utopile, ja sam ih bukvalno izvukla iz toga. Tako da svi vi koje ste, znači imam puno žena, klimaks, menopauza, mnogi od vas ste mi klijenti, pozdravljam vas sve ovom prilikom, znam da me gledate. Izađete prosto iz te vaše rutine, kuća, posao, deca, one koje pogotovo imaju stariju decu pa već popodne ne znaju šta bi gde bi od sebe. Uz ovaj posao vi, pored toga što učite, vi stvarno skrećete misli, mislite na nešto drugo. Em što radite korisno nešto za vas, učite nešto i o vama, usavršavate se, postajete bolja osoba, verujte mi, postajete bolja osoba, ja sam postala bolja osoba, jer radite na sebi, čak naučite i da oprostite drugima, iako mislite da je to nešto nemoguće. Svašta može lepo da se poradi i nauči
i što bi ja rekla da se prenese drugima, a i nekako da smiri vašu psihu. Vi ste sad toliko tanani u tom nekom posebnom periodu i sve vas vređa i u vaši ukućani mislite da vas ne razumeju, opterećeni ste možda s nekim problemom poslednjih par godina, a vi uz ovaj posao prosto to zaboravite. Ili vam jednostavno uz ovaj posao to ne bude više toliko važno. I sve vas pozivam, ne radi se samo o novcu, znači prosto je promjena načina života u pitanju, da vi možete da isto tako upoznate druge ljude, počnete da se krećete u nekom drugom krugu ljudi, putujete, menjate mesta, u komunikaciji ste sa različitim tipovima i ljudi i žena, što će svakako da vam prija. Kroz razgovor sa ljudima vi toliko možete da čujete korisnih informacija. Ja ne mogu da vam objasnim za ovo nepuni godinu dana koliko ja ovo radim, šta sam ja sve od ljudi naučila koji su mene zvali da im ja pomognem. Znači, ja jesam njima pomogla, ali to, recimo, neko njihovo iskustvo u nečemu, što ja nemam, meni je zaista značilo. I zahvaljujem se svima vama koji ste mi klijenti i hvala vam što postojite. Meni je drago da ste vi našli mene, drago mi da sam ja vama pomogla, ali vi ni ne znate da ste vi meni eto pomogli, jer ste mi uvek dali, svako od vas mi je dao neku životnu lekciju. I zato, eto, pozivam sve vas koji ste, eto, u toj nekoj utopiji, koji ste se uvukli u kuću i svaki dan vam je isti kao dan mrmota, da probate nešto novo i nešto drugačije. Em što je odlično za vas, bit ćete zdravi, članovi vaše porodice će biti zdravi, uzimat ćete sve te preparate daleko jeftinije, ostaće vam i neka dodatna para, znači imat ćete neki dodatni prihod uz platu koju već imate. To ne iziskuje nešto puno vremena u toku dana, traži određeni rad, ali ne sad ne znam nešto wow da bi vama predstavljalo problem, nego taman toliko da vas izbaci iz te neke rutine koju sada imate i skrene vam misli na nešto drugo. Zašto biste vi sad, imam puno recimo majke, evo, deca izlaze, ne znam, oni su već 16-17 godina, tu neki voze kola, neki ne voze kola, da li će u taksi, neće, jesu li pili, nisu li pili. Vi tu realno ništa ni ne možete puno da promijenite. Oni kad su već izašli, to je već stvar sudbine, šta će da se desi i kako će da se desi. Pa nije li bolje da vi za to vreme za koje biste se sad sekirali, razmišljali šta će da im se desi, stvarali tamo neke crne misli i neke nepostojeće filmove, nije li bolje da vi sednete i nešto sada da radite? Da li sad, ne znam, nešto učite na temu preparata ili učite nešto o kompaniji, učite nešto o tome kako da vi budete bolja osoba, već komunicirate možda s nekim ljudima, pa nije bolje da tih, ne znam, 3-4 sata, koliko biste se nervirali, provedete ovako, kako sam ja sad navela, ili ono sedeći i sad neko od vas tu su pušači, neko kuva kafu, ne spava noću, probdeli ste noć. Šta je sad bolje, evo sami zaključite. Vi svakako ne možete ništa da promenite, a ovako radili ste nešto korisno za vas i naravno da će doći dete živo, zdravo, pravo kući. Ja sam izlazila i dolazila normalno kući i oni će, ali recimo vi se niste nervirali, vi niste imali stres koji vama svakako škodi, učinili ste nešto dobro za sebe. Eto, na primjer, samo jedan primjer da vam dam kod žena koje sad recimo se nalaze kod mene u timu. Kada su u pitanju muškarci, naravno da ste dobrodošli. Puno mi vas pitalo, da li ovaj posao mogu da rade muškarci, jer ja se nekako stvarno i više obraćam ženama kao publici i realno stvarno i više radim sa ženama, zato što su one te koje ipak i nagovore vas muškarce da vi to koristite, pijete, da budete dosledni. Nisu svi dosledni. Imam ja muškarce koji stvarno, onako kako im kažem, tako prihvate program, piju, onda mi se javljaju, kažu da je sve okej, ali velika većina stvarno zavisi od toga koliko će da li majke, supruge, sestre uspeti da ih ubede. Ovo je stvarno divan posao za muškarce, pogotovo ako želite da to proširite, da to uozbiljite, da bude ne samo dodatan posao, nego pravi onako glavni izvor prihoda, zato što vam omogućava, znači vama je nebo granica. Vi možete da odete na bilo koji kraj sveta, da širite ovaj posao, da odete od kuće, opet žene
pogotovo koji imaju mlađu decu, evo recimo kao ja, ipak ste vi donekle vezani, možete vi da odete na put, ali opet morate da se vratite kući. Kod vas muškaraca je to nešto drugačije, vi imate malo širu slobodu, pogotovo ako ste sportski tip i orijentisani ka sportu, stvarno ovo je za vas, ta sportska linija koju kompanija nudi, tako nešto stvarno ne postoji na svetu i mislim da biste mogli biti vrlo, vrlo uspešni u tom poslu kao konsultant kompanije. Tako da ja pozivam oba pola, pozivam vas od 18 do 70, dobrodošli ste. Zašto ne govorim preko 70? Možete i vi ako imate volju i želju, ali nisam do sada upoznala niko ko je preko 70, a da tako ima volju i želju da proba eto nešto novo u životu. Svi ste mi dobrodošli, vrlo rado ću vas primiti u svoj tim, vrlo rado ću vas naučiti svemu onome što ja znam i dati krila da uspete. Moram još jednom da kažem, to ja sam rekla u prethodnom videu, ali da naglasim, ovo je posao gde nemate šefa, gde bukvalno samo može da vam se da podrška, da vam se ukaže na neke korake, kako i šta da radite, a vaše je koliko ćete vi biti uspešni i kako ćete dalje razvijati vaš posao. Mene je to upravo i privuklo, baš zato što ne moram nikome da polažem račune i dan danas ih nikome ne polažem, niti ću. I radim onako kako mislim da treba. Kad god sam pitala za savjet, uvek sam ga dobila, što mi se i to dopalo, a sad na meni je da li ću ga primijeniti ili ne. Isto tako bi bilo i sa vama. Druga grupa pitanja bila je vezana za radno vreme, da li ono postoji, koliko ja to vremena provodim, neko me pitao mesečno, nedeljno, ali ja ću vama reći dnevno. Ako hoćete ovo da radite, nema veze da li vam je to dodatni posao ili vam je to glavni izvor prihoda. Po meni, ako hoćete da budete uspešni i da na kraju meseca ne dobijete samo bonus i popuste za kupovinu preparata, nego dobijete i uplatu koja će da legne na vaš račun u banci, mislim da ovo treba da radite svaki dan. Sad, na vama je da li će to da bude sat vremena dnevno, 2 sata dnevno ili ćete da odvojite 8 ili 12 sati dnevno. Sve zavisi koliko vi želite da budete uspešni. Svaki početak je težak, slažem se, pa i ovaj. Zašto? Zato što imate prvo puno informacija koje vi treba da sažvaćete. Znači prvo treba da upoznate kompaniju, čime se bavi, koliko postoji, šta radi, šta to oni proizvode, kako funkcionišu, na koji način rade. Onda imate tu različite obuke, kako vi da komunicirate drugim ljudima, kako recimo da koristite društvene mreže, ako niste taj tip, kako to da radite, što bi ja rekla, offline, ili tako? Onda imate opet polje da učite o preparatima, jer ovo je stvarno velika kompanija i postoje preparati vezani za zdravlje, za lepotu i za sport. Znači potpuno 3 različita segmenta, jako veliki broj proizvoda i svi su sjajni i zato i volim i svi rade posao i svi daju rezultate, sve jedan preparat, nema veze za koju oblast se odlučite, ali prosto krenete polako jedno po jedno i učite. Dok učite, vi usput i radite, znači pružate ljudima informaciju da ovako nešto postoji i vi ćete se već okrenuti, proći će mesec dana, vi ćete napraviti neki prihod za sebe i za članove svoje familije. Tako da, po meni ne treba to gledati mesečno i nedeljno vreme, nego svakodnevno radno vreme. Onda opet sam imala vas koji kaže, ali ja radim, ja ne mogu to da stignem. I onda opet sad gledam kako ne možeš da stigneš, ti dok radiš već možeš da radiš ovaj posao. Znači ne možeš fizički da sad dođeš kući i sad sedneš i kao pališ telefon ili laptop i radiš. Ne, ti to možeš isto da radiš dok si na poslu. Gde god radio, šta god radio, ti možeš da pružaš ljudima informaciju da ovako nešto postoji. Znači, ti možeš da budeš u prodavnici, možeš da budeš u apoteci, možeš da čekaš red kod frizera, možeš da budeš na poslu, na pauzi sa kolegama da pričaš, uvek možeš da pružiš informaciju. Što više ljudi informišeš, to je bolje po tebe, jer ovo je čist posao, ja kažem statistika. Što više ljudi informišeš, naravno da će više njih poželiti ili da kupi preparat ili da se priključi, postane konsultant i radi ovaj posao. Tako da,
to sve može da se radi u isto radno vreme kada već i radiš postojeći posao. Nema potrebe da sad razdvajaš jedan posao u drugog, jer ovo je samo pružanje informacije. A ono kada recimo dođeš kući je u stvari vreme kada radiš na sebi. Kada učiš ti da budeš bolja osoba, kada učiš ti da to bolje prezentuješ, kada učiš, evo sve ono što sam prethodno nabrala o kompaniji, o proizvodima i tako dalje. To je ono vreme koje možda treba da odlučiš i kažeš, ja mogu da se pružim danas sat vremena, da posvetim tome, sutra mogu više, kada dođe vikend mogu, ne znam, 3 sata i tako dalje. Ako neko želi da mu ovo bude stalan izvor prihoda i želi veći novac da prima, onda stvarno mora i više da se potrudi, više da radi na sebi. Kompanija je tako i dala, stvarno preparati nisu skupi, ali zato i nisu skupi jer smo mi zaduženi za njihov marketing. Što ih mi bolje izreklamiramo, što mi bolje izađemo sa nekim lepim rečima i dokazima o njihovim preparatima, to će naravno više ljudi da se nama obrati i više ljudi će da nas kontaktira. Zato oni plaćaju nas, umjesto da plate reklamu neku na TV-u ili ne znam da vam iskače tamo neki Google ad od kompanije, oni u stvari plaćaju nas da mi njih reklamiramo. Zato imate jako dobar i kvalitetan preparat po odličnoj i povoljnoj ceni, jer se ljudi prosto nađu kao kako tako da reši problem, a da nije tako skupo. Jer smo mi svi naučili da sve što je dobro bude jako, jako skupo. Evo ovde nešto što je savršeno i odlično i nije jako, jako skupo, znači može da se podnese, čak i srpsko tržište može da podnese i kompletno balkansko tržište. Ja radim sa Balkanom, ne radim samo sa Srbijom i to vi svi znate jer ste mi publika, znači tu je i Hrvatska, i Bosna, i Republika Srpska, i Makedonija, i Crna Gora i svi mi slično živimo. Hteli vi to da priznate ili ne, svuda su to slična primanja i ja znam da vi to možete da nosite sve ove programe koje nudi kompanija. Opet naši Balkanci koji se nalaze u inostranstvu, u Austriji, u Nemačkoj, u Holandiji, Norveškoj i tako dalje, imam i Turskoj, ima svuda, vi svi ste srećom u boljoj platežnoj moći od ljudi koji su ostali ovde na Balkanu, vi možete da priuštite sebi svašta nešto, tako, pa ne poručite samo za zdravlje, vi odmah pređete i na kozmetiku i tako dalje i blago vama, ali evo ja sad svima generalno kažem, sve je to za sve vas isto, na isti način se počinje i samo zavisi koliko vi želite da budete uspešni, toliko zavisi koliko ćete se dnevno posvetiti ovom poslu. Ja ovaj posao nikada nisam radila ispod 4 sata dnevno, čak i kad sam krenula da radim. Nikada. Zato što ja stvarno puno radim na sebi, puno učim. Ja sam neko ko nije imao pojma što znači mrežni marketing. Grozila sam se te reči, iskreno da vam kažem. Zato što sam bila glupava i nisam znala šta to znači. Neću nikoga da vređam, ali ja ovo govorim samo za sebe. Nisam imala dovoljno informacija da je u stvari to samo način reklamiranja nekog preparata ili nekih preparata na različite puteve i kanale. Znači, mi možemo da reklamiramo ovo offline i online. Tako, offline je ono 1 na 1, pa možete da držite prezentacije i tako dalje, koje danas stvarno već niko ne voli. Možete jednostavno da se oglašavate putem društvenih mreža i da ljudi vide čime se vi to bavite, pa vas pita onaj koga to nešto zanima. I što ste atraktivniji i privlačniji u tome, naravno da će vas više ljudi zapaziti i pitati. To je prosto se razvila čitava nauka o tom atraktivnom marketingu i kako se danas to radi. Ja i dan danas učim o tome i svaki dan nešto učim. Htjela sam puno toga da naučim o kompaniji, htjela sam da naučim puno o preparatima. Ja sam bukvalno poželjela da ih u mesec dana sve savladam, što je stvarno teško. I zato sam puno odvajala baš za taj posao. Ja sam se odmah u startu opredelila da radim ovaj posao, da mi bude glavni izvor prihoda, jer ga vidim kao stabilan izvor prihoda i u budućnosti i ne znam nijednu firmu koja može danas da podrži da u prvom mesecu zaradite oko 120-150 eura i da već za 4 meseca imate 1000 eura. To danas
mislim da to nema, barem ne na Balkanu, pošteno. Znači, govorimo o poštenoj zaradi, o zasluženoj zaradi, o znači, računu u banci, gde vam legne takav prihod. Pošto pitali ste mi na temu prihoda, evo sad kad sam se već dotakla, eto, moj jeste prvi prihod bio, ja već ne znam, 120-130 evra, tako nešto u tom prvom mesecu, u aprilu, kad sam ja krenula da radim. Već u julu ja sam imala oko 900 evra prihod, nije plata, prihod je, i odmah drugi, treći mesec posle toga je bilo oko 1000 eura, 1400 eura. Ja takvu platu u banci nisam imala u kojoj sam radila. Bila sam direktor filijale, bila sam čak zadužena za još jednu manju ekspozituru, znači vodila sam neka objekta, nisam imala takvu platu. Ja znam da ima bankara, rukovodioca filijala koji imaju takvu platu, možda u Beogradu, Novi Sad slabo, neki, ali ja nisam. Puno sam radila, vrlo bila nezadovoljna, to nema veze sa bankom, ni sa ljudima, nego prosto ja nisam neko ko je voleo taj posao. Ja sada radim ovaj posao sa zadovoljstvom, ustajem kada hoću. Ja, iako sam ranoranilac i volim da ustajem rano, to sam objasnila ja u prethodnom videu, ali organizujem vreme kako ja hoću. Znači, ja sad imam stvarno puno upita i ovde na YouTube kanal. I vi slobodno me pitajte šta god imate, isto pišite slobodno ovde, ali puno vas pogleda video pa mi se obrati na Instagram, na Facebook, pišete mi mail, pišete mi direktno na Viber, na Whatsapp. To je gomila kanala i gomila pitanja. Ja kad bi samo to gledala, ja mislim da bi ja poludela. Znači, ja prosto sebi napravim dan kada odvajam vreme za društvene mreže, kada sam samo na Whatsappu, Viberu, kada sam na mailu, kada sam se posvetila ljudima sa YouTube-a, radim polako jedno po jedno, naravno pratim svoje klijente. Naravno, što više posla, više obaveza, ja nekad stvarno radim po 12-13 sati, ali meni to tako prođe, ja to ni ne primetim. Ja sam kući, tu su moji, deca prolaze, dolaze, ja vidim prošao je dan, ja sam toliko stvari uradila i zaradila i u stvari na kraju dana sam zadovoljna i nisam ni toliko umorna koliko sam znala dolaziti kući umorna iz banke, mogu vam reći. A učila sam i radila i pričala, grlo mi se osušilo koliko pričam sa ljudima. I prođe dan i ja budem zadovoljna. I svaki put taj osjećaj u stomaku koji me nikada ne vara, kada se ujutru probudim, kad treba da počnem da radim, ja budem sva srećna i uzbuđena i isto tako kada uveče ležem, kada sam srećna kakav mi je bio dan, šta sam sve uradila, šta sam učinila, kome sam pomogla, te pohvale koje vi meni dajete, ne dajete ih za džabe, ja to isto znam. Ne znam, ja vama to ne mogu da opišem, ipak neke stvari se stvarno ne mogu platiti i kada vas neko zove i onako u suzama vam se zahvaljuje, to stvarno nema cenu. I puno vas me nije, znači, pružilo eto takvih poziva, ja sad neću da bude preemotivan video, ali puno vas sam zaista pomogla i okrenula im nekako život. Ja sam usput napisala i taj neki wellness priručnik koji ću vrlo rado dati svakom svom klijentu i svakom svom konsultantu kogod želi. Ljudi su već krenuli da postupaju po njemu i pisali su mi kako im se već život promenio, kako se bude drugačiji, kako razmišljaju drugačiji i meni je stvarno drago da sam nekom pomogla. Ja sam prvo sebi pomogla, pa sada pomažem svima vama. Ode ja sad na neku drugu temu, ali nema veze. Ja mislim da sam vama dala dosta odgovora na to zašto bi trebali da se bavite ovim poslom kojim se ja bavim. Kao što vidite, ja baš kompaniju, ime same kompanije ni ne spominjem, ja je ne krijem, ali vi možete da je vidite na sajt kada odete na Bilja Sibir website, da vidite o čemu se radi, da vidite preparate koje reklamiram na Instagramu, na Facebook stranici Bilja Sibir. Nego prosto ovo je univerzalan vid biti konsultant neke kompanije, vi to možete da radite i za neku drugu kompaniju i ovo je primenjivo za sve druge, ne morate uopšte da se pridružite meni i mom timu. Ono što ja vama onako od srca stvarno iskreno dajem savjet je da vi verujete toj kompaniji i da verujete u preparate koje ona ima. Ja opet ponavljam,
desnu ruku dajem za ove preparate. Znam da rade posao i za zdravlje, i za lepotu, i za sport. Ja sam imala katastrofa lice, moji ukućani, okolina, komšije, znaju mi lice, kozmetičarke. Imala sam puno bura za relativno mladu osobu. Meni se, recimo, evo to je čist dokaz kada pričam o kozmetici, o zdravlju da ne govorim, tome sam pisala i na web sajtu i neću više da se ponavljam. A o sportu, ja tek sada testiram sportski program, to mi je bilo posljednje, meni je opet bilo prioritet zdravlje, lepota, pa sada sport. Kod nekog od vas će možda to biti drugačije. Ja sam prezadovoljna kakve rezultate daju njihovi preparati. I stvarno potpuno nešto prirodno, ne reklamira, oni čak ne testiraju stvari na životinjama, toliko su bezopasni, nema hemije, toliko fair politiku imaju, to što nije piramida. Ja kad čujem piramida mislim da sam sad pola vas tu naježila, ja ne podnosim taj naziv piramida, ovo nije piramida, ovo je kao grožđe i jako fair zarada i tačno onoliko koliko radite, toliko i zaradite. I onaj ko više radi, taj zaobiđe ovo koji manje radi, nema tu, to je to. Koliko radiš, toliko zaradiš. Kažite mi koliko firmi, preduzeća, javnih, privatnih znate da je koliko radiš, toliko zaradiš. Ja ne znam nigde gde je neko fair napredovao, gde se neko trudio i radio više i od svog šefa i da je on napredovao. Ne, naprotiv, ostao je tu gde je, šef je i dalje dobio veću platu, je li tako? Ovde sad da se neko meni priključi i sad da za mesec dana da bude uspešniji od mene, on će mene zaobići i to je fair. I meni se to sviđa. I zato vas sve pozivam da mi se pridružite, da se pridružite i ovoj kompaniji. Ako vam prija moja energija, baš ono što ja pričam, kako ja nju predstavljam, onda se prijavite da budete konsultanti u mom timu. Ako vam ne prija, ja vas opet pozivam da budete korisnik kompanije koju ja predstavljam. Postoje i drugi konsultanti, možda će vam oni više prijati. Ovo nije reklama sada za njih, nego ja jednostavno pričam da treba da radite sa onim ljudima koji vama prijaju i odgovaraju. Zašto biste sedeli na poslu i trpeli tamo nekog šefa i gledali ga 8 do 10 sati i ne možete da ga podnesete? Zašto biste trpeli kolegu koji sedi pored vas i ispušta, ne znam, krike, zvuke koji vama ne prijaju i stresiraju vas ceo dan? Što vam to treba? Znači, možete da radite potpuno neki drugi posao. Znate šta je naš posao? Znači, bukvalno skuvate sebi čaj, kafu, sednete, zavalite se u fotelju, uzmete telefon i tipkate. Eto, to je posao. I sad, to nije lako, to zvuči lako, nije lako, ali aj sad vi meni kažete koliko je to sad teško. Vi možete to da radite od kuće, vi možete to da radite iz kafića, možete da radite u dvorištu, vašem ko ima kuću, ima dvorište, to je divno, leti, proleće pogotovo raditi, možete da odete, ne znam, da prošetate negde u prirodu, kako god hoćete u parku, možete raditi gde god hoćete, potrebna vam, telefon vam je potreban i internet, jer obično danas svi komuniciramo preko interneta, messengera i tako dalje. Zaista, ja stvarno kada sad poredim ovo što ja radim i taj konvencionalni posao, taj neki, ne može da se poredi. I neću da vas ubeđujem da sad vi treba da date svi otkaz, naprotiv, i neko voli, i meni bi bilo drago da vas ima što više da volite posao koji god to bio. I svaki posao cenim. Znači, nemojte da i običan radnik, kako kažu, kvalifikovani radnik i neko ko ima i ne znam, neko ko je doktor, docent, kako god, i fizički i umni rad, svaki je težak na svoj način. Ja sam stvarno toga svesna i ne podcenjujem ničiji rad i ničiji posao, ali ovaj posao, tu slobodu koju ima, to ne može da se meri sa nekim drugim vidom posla. I zato je po meni mrežni marketing stvarno nešto gde možete da budete kreativni, da naučite nešto novo o sebi, da se usavršite, upoznate toliko ljudi iz različitih slojeva društva, toliko ljudi van granica svoje zemlje, možete da putujete gde niste ni mogli ni da sanjate o tom nekom mestu, ono da se za recimo 3-4 meseca nađete u nekom predivnom gradu. Stvarno toliko mogućnosti pruža. Ja
ja nikada ne bi menjala posao sad kojim se ja bavim. Em su moji svi zdravi, prihvatili su posao koji ja sada radim, znaju kako otprilike izgleda moja dnevna rutina, sad ću da vam ispričam i o rutini, koga zanima neka ostane do kraja. I stvarno sve vas pozivam još jednom, dobrodošli ste u moj tim, kogod želi, ja ću čak, ako budete hteli, ostavit ću vam ispod linkove, pitate me kako da se registrujete, različiti su linkovi za Hrvatsku, za Bosnu, za Crnu Goru, za Makedoniju, ne znam, Nemačku, Austriju, za svaku državu postoji poseban link, pa vi to morate naglasiti uvek odakle ste, da bi ja mogla vama lako da dam da se registrujete. Registracije su potpuno besplatne. Da se dotaknem još jedne teme kad sam rekla besplatno. Pitali ste me imali ulaganja u ovom poslu. Ja ću vam reći da ima, iako se reklamira da nema. Zašto? Zato što sam vrlo otvorena, direktna, iskrena i mene ljudi zbog toga vole i cene. Šta je po meni ulaganje? Po meni ne možete biti dobar konsultant ako niste korisnik preparata kompanije koji treba da predstavite. Kako vi možete nešto da preporučite ako vi ne znate? Znači, taman, i što ja kažem i da ste zdravi, daj Bože da ste zdravi od glave do pete, ali danas to je retkost, može kod mlađih da prođe, ali ja kažem onda, pa uzmite bar, ne znam, šampon za kosu, pastu za zube, probajte nešto, zašto ćete vi imati neki vaš lični utisak i dojam, pa ćete moći da prenesete drugoj osobi. Kako vi možete da tvrdite da je to nešto savršeno ako vi ne znate? Evo, pogledajte sva moja videa unazad, pa ćete da vidite način na koji ja pričam, da znam, da govorim da sam ili ja iskusila, ili ne znam, moja ćerka, moja mama, moj tata, moja sestra, neko tu moj. A šta to znači? To ipak jeste ulaganje, znači da smo mi kupili preparat. Sad, kompanija je stvarno darežljiva i u zavisnosti od toga koliko vi kupite, vi ćete stvarno dobiti popust već odmah, 5, 10, 20%, zavisi kolika bude vaša kupovina. I naravno, ako krenete da preporučujete, onda će to da bude još veći povrat novca, što je vama super, jer vi na kraju dobijete besplatno preparate, što je odlično. To je jedan vid što ja zovem da jeste ulaganje. Znači, prvo je da kupite nešto sebi da probate. I po meni pravi konsultant nije osoba koja nije probala preparate kompanije koju predstavlja i to nije iskreni konsultant. Znači, vi ste ovde došli samo zbog para i nemate taj neki viši cilj koji se uklapa sa stavom kompanije, a to je da je njima stalo da se produži život, da ljudi imaju aktivan život, da su zdravi i da su srećni, da bukvalno širimo sreću. To je ono što se uklapa u način poslovanja kompanije, a čovek koji bi se priključio bez da proba bilo šta, to već nisu čiste iskrene namere, po meni. Ispravite me ako grešim. Drugo, ja bar ne volim takve ljude u svom timu, odmah da budem jasna. Šta je još od ulaganja? Ulaganje je recimo telefonski razgovori. Vi nikad ne znate da li ćete s nekom osobom pričati 5 minuta i dogovoriti sve što toj osobi treba, ili će taj razgovor da bude sat vremena pa vas na kraju Telekom secira i morate da ponovite poziv, što se meni more puta desilo. I tu je već, recimo, ja sam posle 3-4 meseca rada otišla na kraju, ja sam u Telenoru, otišla sam da mi promene paket, da mi odnostave na neograničeno, jer ja non stop pričam i trebao mi je drugačiji paket, a ne da plaćam neki tamo visok račun. Trošite, jel tako, internet, i sigurna sam da će neko od vas naravno trošiti novac na gorivo, jer će poželiti da se sastane sa nekom osobom. Zašto se ja živim u Futogu, znači ja sam pored Novog Sada i Novi Sad, komplet okolina Novog Sada, kogod želi da bude moj klijent ili konsultant, uvek ako imam vremena ja ću otići da se nađem sa tom osobom. To naravno podrazumeva, neće mi ta osoba plaćati put i gorivo, nego ja sama sebi plaćam, ali tako, to je isto trošak. I naravno trošak kod žena, kao i kod svake žene, ukoliko želi drži do sebe, jeste da će da se našminka, da će, ne znam, da se sredi, opere kosu, da opet neće obući makar šta, mi žena i na to dajemo pare. Tako da to su neki troškovi koji se tiču ovog posla i samog starta i početka. Registracija kao registracija je potpuno besplatna. Hteli vi da budete klijent, hteli vi da budete konsultant, potpuno je besplatno, ali ovo što sam ja rekla zaista jesu troškovi i gde sam ja imala lično troškove, niko me nije na to terao, ali je meni dalo rezultat,
Ja sam, kada sam otvorila Facebook i Instagram stranicu Bilja Sibir, u prva 2 meseca mene ljudi su zezali i kaže, bog te Bilju, izlačeš iz frižidera. Ja sam svesno dala oglase, znači to nije nešto skupo, to vas izađe koliko, 10-15 eura, ja sad ne mogu ni da se setim. Ne znam, da ide nedelju dana vaš oglas ili 10 dana da ide vaš oglas, pa vi targetirate koju hoćete publiku, grad, mesto, prosto da ljudi čuju za vas. Ja sam izabrala tu opciju, mene niko to nije terao, a znači to mi je bio trošak, na primjer. Ja sam čak napravila i svoj web sajt i platila sam čovjeka da mi to uradi kako treba. Znači ja nisam neko ko je sad seo pa sad to uradio, nego sam dala stručnjaku da uradi taj posao, da to izgleda kako treba i da se ne stidim kogod na svetu da pročita, može da prevede na neki drugi jezik, ja hoću da to izgleda kako treba. Kad sam kod toga već moram da ga dopunim, imam još stvari koje sam spremila za moj web sajt, ali dobar je i sada, ja ga volim. Slobodno, ko nije pročitao, pozivam ga da ode da pročita. Recimo, ja sam imala i te troškove, tako da nemojte da mislite baš ne ima. Može da se krene bez troška, jeste. I šta još? Ti troškovi mogu biti minimalni. Znači, vi možete da kupite, što ja kažem, neki čaj, neku pastu, nešto da probate ako zaista nemate. Ali nemojte ni biti tako stisnuti, jer onaj ko se tako stisne, taj nikada ništa nema u životu, verujte mi. I malo čitajte na tu temu i onda gledajte da i kada za nešto dajete novac, da dajete ga sa određenom svrhom, pa će vam se to i sa određenom svrhom i vratiti. A onaj ko se stisne i njemu će se tako vratiti. Verujte mi, znam i gomilu oko sebe. Ja nikad nisam bila takva, ja sam uvijek bila široke ruke i ljudi me znaju kao takvu i sad sam široke ruke. I volim takve ljude i pozivam takve u svoj tim. Znači, svi vi koji hoćete da pomognete drugima, svi vi koji hoćete da sebi ulepšate život, da radite na sebi, da promenite dnevnu rutinu koja vam se sada ne dopada, ja vas sve pozivam da dođete kod mene, da vas zajedno držim za ruku u početku i da zajedno svi uspemo. Jer što ste vi uspešniji, naravno da sam ja uspešnija. Ovde nema podmetanja nogu, nema zavijanja noža u leđa, kod mene toga nema. Ja ne mogu da uspem ako moj saradnik nije uspešan. Dakle, meni je u cilju da svi vi uspete. A vi ako uspete, naravno da ćete biti zadovoljni, nema tu šta dalje da se priča. Još jedno da vam ispričam i ja ću završiti onda ovaj video, pa dalje ako imate pitanja vi pitajte pa ću vidjeti da ću snimati treći video. Pitali ste me za moju rutinu. Razlikuje se od dana do dana, ali uglavnom gledam da ustajem jako rano, zato što već sam, da se ne ponavljam, znate da imam malu decu, volim sebi da posvetim tih prvih nekih sat i po 2 sata vremena. Prvo što ja u to vrijeme učim, tada učim i vezano za preparate kompanije, učim vezano za mrežni marketing, učim, radim na sebi, znači da budem što bolja osoba, vežbam, znači sve to radim u tih nekih prvih sat vremena. Opet drugi sat vremena posvetim planiranju baš tog dana, znači šta imam tog dana da radim, da mi nešto ne izmakne, nešto što je važno, odmah stavim prioritete, popišem. I ja se tad već priključujem porodici, znači deca, starija ide u školu, mlađa ide u vrtić, tu je suprug, spremanje koje svaka žena, ali ništa užurbano, ništa sada pod nekom presijom, zato što ja ne moram da žurim na posao, jer moj posao je već kući. Ja sam, svo to vreme što vama pričam, ja sam uglavnom u pidžami i bade mantilu, što obožavam. I nekad tako budem i do 2 sata, ako ne moram da izlazim iz kuće. Ako moram da ja vozim decu, onda ja se naravno obučem i obavim sve što treba, ali suština je da ja čak odvežbam, istuširam se i obučem se ponovo u pidžamu. Baš se osjećam super i nekad ja pijem ujutru i kafu i čaj, ja pijem sve to i vodu i tako 100 čaša bude oko mene i tih nekih zdravih grickalica. To je neka moja rutina i ja tako volim da provodim dan. Obavezno dok radim za laptopom ili telefonom, meni je u pozadini muzika, pustim na YouTube-u, ne znam, ima onaj, ne znam, BGM channel se zove, neka jazz muzika, neki relax jazz vezano za učenje, za rad,
stvarno me onako opušta i daje mi bolju koncentraciju za rad. Naravno da me deca prekidaju toku dana i ja to ne želim ni da menjam. Ja onda prosto prestanem s onim što radim, njima posvetim neko vrijeme, igram se sa njima i dalje nastavljam da radim. Kod mene generalno bude problem samo ako imam neke nenajavljene goste, a ja i dalje radim, pa sad nekome to je jasno da je moj posao, neko baš ni ne bude mu jasno, vidi me tamo da tipkam, čeprkam, pa kao misli, eto, ona samo pije u telefon, a ne shvata da ja u stvari radim. Tada zna da bude malo nezgodno, ali u suštini trudim se ja da izbalansiram i prijatelje, porodicu i posao. Ja sam generalno neko ko voli da radi i radoholik i zaista najviše u toku dana posvetim poslu. I stvarno nekad radim, ne znam, 8 sati, nekad 12 i 15, zavisi. Ne znam da li sam radila ispod 6 sati, ne mogu da se setim, mislim da nisam, ali to je zato što je to moj izbor. Niko od vas to ne mora da radi, niko od vas ne mora da snima videa, ja sam to tako želela, znači ja čak moram, eto, i učim i o snimanju videa, o YouTube-u, o editovanju, ja to ništa nisam znala, nisam imala ko da me nauči. Bogu hvala, imam sestru koja to me našminka, ali to bar eto ne moram da učim. Znači ja stvarno puno vremena posvećujem poslu, ali ja zaista, meni se to vraća i tekako i jako sam zadovoljna zaradom koju imam, zadovoljna sam sa kontaktima koje sam ostvarila i zaista sam toliko uspela i napredovala u poslednjih koliko ima, 9-10 meseci sam, ne znam ja koliko radim od aprila. U bilo kojoj kompaniji za koju ja znam, nema šanse da bi se ovo desilo. Znači, ja potpisujem da ovo ovako nešto ne može. Ako se vama sviđa, eto to što vidite na meni, to što ja pričam, što ja propagiram, ja vas stvarno pozivam da dođete u moj tim, da mi se pridružite. A onda ću ja vama držati isto ovako video, samo neću govoriti za širu publiku, nego će to biti u moje zatvorenoj Facebook grupi koja postoji, pa ću vas tamo obučavati kako da idete kroz sve ovo korak po korak, kako da budete što uspešniji, što prestanete na noge i što pre ostvarite svoj prvi prihod. Eto, toliko od mene za sada. Boga mi je bio baš dugačak ovaj video, nisam ga toliko planirala odužiti, ali eto. Svi koji imate neka pitanja, slobodno postavite pitanje, ja ću vam naravno odgovoriti. Možete tu direktno na YouTube, možete na Instagram, na Facebook, na mail, ostavit ću vam dole moje kontakt podatke. Ako znate neko ko je bez posla, ako vam se neko žali da nema para, da ne zna kako da vrati dugove, onda je recimo ovo prilika za njega, pa prosledite toj osobi ovaj video. Ako vam se dopalo ovo što sam pričala, dajte mi jedan like u znak podrške da ja znam da ja ovo dobro radim. I naravno, slobodno dajte mi ideje za druge neke teme, jer vrlo rado ću odgovoriti ako vas ima više zainteresovanih. Ja odmah snimam video, evo kao što sam uradila sada za ovaj. Toliko od mene za sada, budite mi zdravi, ne dajte na sebe, čuvajte se i radite ono što volite. Ćao!